E da, uvek ona voli nekako da intrigira javnost, kako svojim izjavama, tako i numerama, kao što ste mogli da čujete, to je nešto najsvežije kada je Saška Karan u pitanju. U svakom trenutku će ona ušetati, naravno, u našu emisiju da malo popričamo o svemu, o svim aktuelnostima koje ona vrlo voli da komentariše, da li se tiču njenog života, njenih koleginica, da li možda ili nekih reality učesnika, zašto da ne, i to je ono što vas svakako uvek intrigira i uvek raduje da čujete te teme. Ali pre toga, hajde mi da pogledamo da li ima negde zadržavanja u ovim trenucima kako biste dobro i bezbedno stigli na vaše odredište. Evo, pa izgleda kao na gazeli da je Saška Karan nam izgleda bila na gazeli čim je ova gužva. Dobar dan i dobrodošli. Pa vredilo je čekati. Vredilo je čekati, boga mi, ali dobro. Hvala na pozivu. Ja se ovde uvek ovako prijatno kada dođem osjećam, tako da pogotovo ovako lepa voditeljka. E pa hvala lepo. Hvala lepo. Sad smo gledali ovaj spot sa Zokijem i ovu pesmu. Pa da, Saška, niste stigli da ispratite, pa pošto ste daleki put. Ja uvek dođem ranije i ja sam poznata po tome, ja nikada ne kasnim, ne volim niko da me čeka, niti ja drugoga da čekam. Uopšte mi jasno kako ste kasnili. Ali prosto, pa zato što ima još tu koleginica i tako dalje, i onda normalno, ajde, reko, strpiću se, neću da budem, da kažu, ti Saška uvek nešto napraviš, neki skandal, neću, da, ajde malo sada da budem drugačija. Istina, ali vi ste došli, boga mi, sad i po vremena ranije i sreli ste se sa Vendi u šminkernici, jeste se pozdravile? Ne. Vi ne razgovarate? Ja nju ne poznajem, mislim uopšte ono... Od onog konflikta nekog imali ste, kako, šta je to beše bilo, podsjetite vas? Nemam prosto šta da kažem, ono... Nije mi to... Ne poznajem ženu i ne mogu da pričam, neću da pričam ništa o tome. Da bih pričala o nekome, moram da ga poznajem. Meni je najgora varijanta kada neko priča o meni i kaže, ne znam, ona ovo, ona ono. U redu je da komentarišeš neke situacije, događaje i tako dalje, jel? Ali ako nekog ne poznaješ, ti ne znaš kakva je ta osoba. Tako da, mislim, ono... Šta je ona rekla za vas? Pa ne znam, bilo je to, ja sam bila u realitiju i onda je ona nešto, u svakom slučaju ništa lepo. Ništa lepo, tako da, ali mislim, ne bih sad da pričam o tome. Dobro, ne, sad baš sam se zainteresovala. To mi nije ono, ništa tako... Ne poznajete se, zato se niste ni pozdravili. Ne poznajemo se. U stvari je samo jednom prilikom, ali ni tada se nismo upoznale. Ja sam pevala, tada sam bila baš ono u jeku popularnosti i čini mi se da je bio u pitanju Vrbas, bila je neka zabava gde sam ja bila gost i tada sam je videla dok je okretala svesku, nešto je tamo, pojma nemam, pokušavala da peva ili tako nešto, eto, mislim, ali nikada se nismo baš upoznale. Evo, danas nekako upominjemo i ovih dana se, boga mi, često provlači ta tema crne magije. Jel postoji crna magija? Pa ja, mislim, ono, pre svega verujem u Boga i verujem u to dobro i pozitivno, ali isto tako znam i verujem da postoji i ona druga strana, negativna. Tako da, mislim, i to je negde ono, prosto je tako, nažalost postoji i u stvari znam i osetila sam na sopstvenoj koži. Ja sam mnogo puta već pričala o tome, šta mi se sve dešavalo, pa i dan danas šta mi se ono dešava, pronalazim recimo sve i svašta u svom dvorištu i tako. Šta pronalazite? Pa ljudima pada sva, pa ljudima svašta pada na pamet, bave se tako nekim ružnim stvarima, negativnim, mračnim, ali ja kažem, uvek treba da stave prst na čelo i da razmisle dobro šta rade, jer sve se to vrati onako kad tad kao bumerang. Vrati vam se to ako činite, i ne samo to, misli, ne samo dela. Ako činite nekome zlo, ne samo to da će vam se vratiti, nego ako pomislite u svojoj glavi nešto zločesto i negativno,
I te kako je to zapisano negde gore u vasioni, u univerzumu ili kako god već. Ovaj, tako da dobro čovek mora da razmisli. Ovaj, to nisu ni malo naivne stvari, to su jako, jako ozbiljne stvari. Ovaj, ja sam dosta o tome i čitala i kažem, eto, kao što sam rekla. Da me život bio ugrožen zbog crne magije. Jeste, bilo je, pričali o tome. Bilo je tu svega i svačega i, ovaj, i kažem zato, ali što je naj gora stvar, ovo je vrlo bitno da ljudi koji sada Dobro. Gledaju da znaju što je najgora stvar, to se vrati nekome koji je sasvim nedužan, koji je nevin. I to je žalosno. Šta se vrati? Taj pa, vrati koji je nešto ta, loše radio? Neko pravio, recimo, ima svoju porodicu, ima svoju decu. A kako ste vi saznali da ste bili... To se, kažem, vrati se nekome koji je nedužan. To, razumete? Prosto, ovaj... Dosta tako je da, ova tema abstraktna. Tema je... Mnogo je abstraktna i... Mogli bi o tome pričati jeste. Oko ko i ali teška kad je tema. Ali kad je neko doživio, kao što ste vi na svojoj koži, eto, danas nekako pričamo i o tome, pa volila bih malo da nam kažete. Kako ste vi saznali uopšte i ko vam je rekao, ako ste zdravstveno ugroženi, znači imate problem sa zdravljem, da vam je to urađeno, kako se kaže? Pa, evo ovako, to se dešavalo mojoj ćerki, koja je bila malecka, ne znam koliko je imala godina, i sad dete se budilo jednostavno u isto vreme. Mogli ste sat naviti, eto, mogla sam sat naviti po njoj i počne da vrišti, da plače, ne prve poznaje ni mene, ni supruga, ja je onako malo štipnem, malo je protresem. Pardon, da bi dete da je nešto gadno sanjala, međutim ne, mislim to je baš bilo onako jezivo i ni malo nije naivno. I ovaj i šta ćemo mi, to se jedno veče, drugo veče, treće veče, mislim već to nije slučajnost. I onda smo dete odveli normalno kod lekara, uradili sve analize, mislimo ajde možda je bolesna, možda je nešto, međutim ne. Ovaj svi rezultati su bili dobri, sve je u redu i onda više nismo imali šta da uradimo. Prosto ne znam šta da uradim. I onda bio jedan stariji lekar, vrlo dobro se sećam, i koji je rekao, mislim ono, hvala mu do neba, ako čuje ovo, i koji je rekao, znate šta bih ja vama preporučio. I sad ja mislim, šta će čovek reći, nema više šta. I on kaže, znate šta, potražite vi neku baku koja će detetu da prebaja jednostavno, da ono. Ja sad gledam, mislim, nikada se nisam do tada, ja se nikada nisam susretala sa tako nekim stvarima, niti sam čak verovala u to. Niti sam verovala u to, ali onda mi je bilo onako čudno, mislim, lekar mi to kaže i onda onako. Ovo, ja i supruga smo se samo pogledali, ona onako malo, ono, i aj dobro, i onda, i tako, da ne pričam, i naravno. Jel je bilo bolje? I naravno, da je detetu bilo bolje, da je baka uradila to što je trebala da uradi, i umila dete. Umila dete sa tom vodicom, prebajala, ne razumem se u to. Tako da, i detetu je to kao odnešeno, onako što kažu, i sve je normalno spavalo. I sve je normalno, dete je spavalo kao beba. Tako da, eto. Mislim, a vama? Kako ste se vi spasili? Pa isto tako, jednostavno, ali je to jako teško. Mislim, pre svega molitve. Molitve. Ja i dan danas, mislim, uvek gledam, kad god imam slobodnog vremena, da odem u manastir, idem po manastirima, molim se Bogu, molim, mislim, sad, znate kad ljudi kažu ja verujem u Boga, to nije tako jednostavno. Kao, verujete u Boga, eto, samo reći verujem u Boga, odete u crkvu, pomolite se i kao, sad, svi moji gresi su oprošteni i tako. Ne, to nisu baš, nije tako jednostavno. Ima tu dosta toga. Mogu ja da kažem da sam fudbaler, ali ne trenujem fudbal, ali ja verujem da sam, jel tako, treba Naravno. Ali još ono što je najgore, ti koji to rade, koji se bave tako mračnim stvarima, idu u crkvu i onda kao ja verujem u Boga, kao bit će mi sve oprošteno. Mislim, to nek se ne zavarava niko. Zaista ljudi treba da razmišljaju šta rade, čime se bave i šta misle u svojoj glavi.
Znači, ja se nikada, ko mi nije prijatan, ja se neću sa njim družiti. Ja sam po prirodi asocijalna osoba, iako imam mnoštvo oko sebe društva i tako dalje. Ali upravo ne volim da se družim sa bilo kim, eto tek tako samo da bi se družila. Jednostavno, ko mi ne prija, ja čak i zaobiđem u širokom luku i ne želim uopšte nikakav kontakt, jer osjećam strahovito, imam tu moć, tu intuiciju jaku. A s obzirom da sam riba u horoskopu, upozna ko rak, svi koji se time bave znaju šta znači to. Mi imamo, ribe, rakovi imaju jako, jako intuiciju. I meni neko može da mi priča bajke, da se smeje, da ne znam šta, ali ja znam da li sam ja toj osobi simpatična, draga ili ne. Ili je to nešto suprotno, a pretvara se. Tako da, to su neke stvari koje čovek nauči godinama, iskustvo i svašta kad preživite i doživite, onda tako. Tako malo se povučete, je li tako? Ali dolaskom realitija onda i vašim učešćem, vašim... Ne, izvini, ja se ne povlačim u smislu da... Pa čuvate vašu energiju, nećete da prosipati, u tom smislu sam razumela. Da, ne volim te energetske vampire, ni slučajno to. Ja to odmah eliminišem i to je to. Jasno. Nema kafice, nema ništa, jednostavno nemam vremena za takve osobe i to je to. Če bi rekao Husi, nemam ti kad. Nemam ti kad, ba. Dolaskom realitija, mi smo upoznali i približnije neke od poznatih ličnosti, to jest vas koji ste učestvovali tamo, i bilo je dosta i burnih svađa, to jest reakcija, reči, verujem da je nekada bilo i možda nešto što suštinski ne mislite, ali u tom žaru, borbe, verbalne... Pa to je igra, to je realiti... Jeste li se pokajali zbog nečega što ste rekli nekome nešto? Ne, nikad se nisam pokajala, jer to su momenti, to su trenuci, ne znači to da ja, ako ja imam neko drugačije mišljenje od druge osobe, znači stavovi nam se ne poklapaju, ne razmišljamo na isti način, za Boga 50-ak ljudi unutra, svi smo različiti i energetski, mentalno, kako god, znači svi smo različiti. I sad vi treba sve te energije i sve to da složite i da iskalkulišete. E, pa sad to nije baš tako jednostavno. A naravno, kad ste nervozni, kad ne jedete na vreme ili ne jedete uopšte, ne spavate uopšte, i to ne jedan dan, dva dana, tri dana, ili ono, spavate samo po sat vremena, dva sata i tako dalje, to uopšte ni malo nije lako. Ljudi, lako je ovako sada kada gledate, evo, kada bi gledali kući svoje fotelje, kad gledate tako fino, grickate nešto i uživate, i kažete, pa šta kao oni to, šta, njima je divno, ništa, to malo se porečkaju, ovo ono, kao to ništa nije. Samo goli otok. E, pa to ljudi ne znaju, ko nije bio tamo, taj ne zna, a ko je bio, on vrlo dobro zna. Zato vam ja prenosim moja iskustva, jer sam tolike godine po realitima bila. I nikada, to sam, kao što sam rekla, nikada se nisam pokajala, jer ono što kažem, znači ja to mislim tog momenta, ali to je izazvano, znači to je povratna informacija, postoji, ako vas neko nagazi, naravno da ćete reagovati. Ja nisam osoba koja će da ćuti, ja ću reći, uglavnom kažem, meni se moja porodica, moj suprug i ćerka, često mi kažu, prosto mi se onako, ono, kao, pa nemoj, ti kao da si popila serum istine. Sve moraš da kažeš i da ispričaš onako kako jeste. Pa moram, jednostavno imam tu potrebu, i ili ja ili ću to reći onako kako jeste, kako ja vidim i kako smatram da je istina, ili ću da ćutim. A to je malo teže. To je teško, Saška, jeli? To je jako, jako teško da ćutim.
pogotovo kad je neka nepravda. A šta je sad ovo sa Zoricom Marković? Kakva je to sad nešto situacija bila? Pa ne znam, jednostavno, ja sam sa Zoricom izuzeto bila u dobrim odnosima i godinama se znamo, išli smo na razno razne koncerte, svadbe, tezge i čak sam kod nje u Perperu. Zato i pitam, šta se desilo, šta je ona rekla? I radila i tako dalje. Išli smo i u Pariz na koncert zajedno i mislim mnogo, mnogo toga je iza nas i znamo se, kažem, pa prosto, ona je, ja sam rekla da je ona dvolična. Evo i sad opet mogu da kažem da je dvolična. Zato što ona nikada neće meni reći, Saška, to, to, to. A recimo ja sam tip koja kaže sve u lice. Znaš, jednostavno Zorice ili nebitno ko je u pitanju, to i to i pa sad, ono, možemo da komentarišemo na tu temu. I možda ja i nisam u pravu. Ali ja to tako vidim. Ali ti mene onda ubedi i ti meni onda daj dokaze da ja nisam u pravu. A ja iznosim uvek dokaze. Pa eto, Zorica je, ne znam, nekako uvek se dokači mene. Verovatno se Zorica boji da ću ja misli, pretpostavlja da ću ja kao ući u zadrugu, pa joj je to negde ono kao baš i ne odgovara. I onda, A što joj ne odgovara? Onda je, pa, mislim, pa što? To bi se trebalo pitati nju. Ne znam. Pardon. Ma postoji neki razlog za posto? Ne, pa, mislim, ne postoji ništa. Ništa nije bilo. I ja, kada sam bila u zadruzi, ne znam koja je to bila zadruga, e sad Zorica nije bila, ili je izašla, ne znam kako je bilo. I onda sam čula, naravno, zato što ljudi, fanovi, prate situaciju i normalno, ja sve saznam, ne moram čak ni da gledam reality, ali sve saznam, sve mi dojave. E, taj je rekao za tebe to, taj je to, taj je to, i to tako ide. I hvala im na tome. I onda je ona rekla, kad sam ulazila u zadrugu, to je bila treća zadruga, i ja sam... Pardon, malo sam, je li ovo moja voda, jel? Evo, ček, evo ovu ćemo voda. Malo sam prehlađena, ali sam ipak htjela da ispoštujem. Evo, Saška, hvala najveće. To je, niko nije pio. To je od Lekiš ostalo, ali nije niko iz flaše pio. I onda je ona rekla, da, šta se desilo? Ušla sam, znači, to je bila treća, čini mi se, zadruga. I šta se dešava sad, da ne dužim tu priču? Jednostavno, prvo veče, znači, sto postavljen, prekrasno nešto, sve je u fulu, pa kažem samo što ptiče mleka nema. Znači, i sad, devojke su u neko doba sele da, kao da večeraju. I naravno, natrpale su pun tanjir, znači, uz vrh ja kažem, mama, da li je mogu, aj dobro što su natrpale, nebitno ni to, možda su gladne, možda kući nemaju šta da jedu, možda jedu paštetu i kifle, mislim, nije to ništa, ništa ne zameram to. Međutim, posle šta se desilo, oni uopšte to nisu, sve te koje su natrpale, one su samo to promrljale malo kao tamo vamo i ništa, ostavile su pune tanjire. I ja kažem, da li ste normalne, jel to radite tako i kući? Pa znate koliko to košta ta hrana i mislim čemu to, koliko ima gladnih ljudi, to je greh da se baca hrana. E onda sam ja tom situacijom iznervirana bila i onda sam uzela i pobacala, izašla sam i sve sam pobacala. E rekao, sada nećete jesti ništa i to je tako bilo. E, da bi Zorica onda komentarisala sada u ovoj zadruzi. Pa da, zato nije. Mislim, kakve to sad ima veze, to je bilo ohaha i kao, ona je bacala hranu, ona je ono. Pa kad bi se ja sad vratila unazad, šta je sve radila Zorica Marković, ne znam, na farmi, ne znam, tamo i vamo, mislim, gde bi nam bio kraj i ima ona i takako momenata gde je... Kako bi se ponašala ona da uđeš sada ti u zadrugu? Ja mislim da bi se ponašala normalno, da mi ništa ne bi rekla. Ništa, kao da... Je bi ti njoj rekla? Bio bi sale, desi sale. Ne, ja bi joj to rekla u lice, zašto si to i to i mislim, ako treba, mislim, mogla si mi to reći i ranije, ohoho, viđali smo se i tako da nema razloga sada, posle ono, i nema uopšte razloga, jer šta sad ja, kad bi ja počela da pričam, zašto si ti u razlogu, zašto je Zorica Marković, ne samo što je davno i da nije bilo davno, zašto je Zorica Marković recimo psovala majku i sve po spisku jednom Duletu i Radojki, dobro, nije Radojki, ali
I Radojka je čim je suprugu, znači njih dvoje su zajedno, normalno da to nije prijatno ni Radojki, jel? I tako dalje. Pa mislim još hiljadu drugih stvari. Hoćeš li ući možda u zadrugu? Pa ne. Ne, ne. Pa mislim da je dosta, zaista. Ja imam, pored toga što sam po osnovnoj vokaciji pevačica, znači ja sam i majka, i ćerka, i supruga, imam druge neke obaveze, ja odavno već imam neki svoj drugi biznis i ne zavisim ni od pevanja, ni od realitija, ali realiti u svakom slučaju hvala. Ja sam srećna što sam bila i što su ljudi koji su trebali, koji su zaduženi za to, prepoznali u meni to što treba za reality. Hvala im na tome, jer reality je meni mnogo toga doneo i lepoga, da ne bude sad samo sve pljuvanje, sve je ružno, ne, nije tako. Ima mnogo i lepih stvari, na kraju krajeva i financijski momenat. Sigurno. Da se ne lažemo. Tako da, ja više nemam potrebe. Ja sam doktorirala reality. I lepo zaradila, jel? I lepo zaradila i doktorirala je reality. Tako da ja više ne vidim šta bih ja mogla još tu. Mada, eto, ljudi kad me sretnu na ulici... Ali volite ljudi kao komentatora toga. To definitivno. To definitivno. I to me stalno me pitaju. Saška, zašto ne ulazite vi? Ulazite, vi falite. I onda kad mi kažu vi falite, meni je, mislim... Meni je to simpatično sve, ali mislim, ljudi misle sad samo da je jedino moj život reality. I kažem, odavno ja imam neki drugi biznis, tako da jednostavno to je bio jedan deo mog života, a sada imam drugi deo života i hoću i da se odmorim. Da živim punim plućima i živim jedan sladak život, kao što i kaže moja pesma Dolce Vita. Hoću, juju, muvica, nešto napada, ne, nešto me napada. Saška, moram da se našalim, samo nećete mi zameriti kad sam rekla za vodu, a vi ste mi rekli, čija je to voda? Da. Pa reka sam od Le, nije Vendi. Pa ne, pretpostavljam, pošto je bilo još gostiju, videla sam, pa rekao, ne znam čija je voda, pa neću uzeti naravno tuđu vodu. Sve vreme slušam i kao razmišljam o tome. Rekao, dobar štos, mi volimo takve neke trenutke neposredne. Kako komentarišete, evo, meni je nešto interesantno ovih dana, Miljana, ta situacija sada je Ivan. A, za Boga, jel moram? Ne morate ništa, Saška, draga. Mora se samo umreti, znam. Ali ne, mislim, stalo se... Ko vam je najbolji igrač onda, ako nije Miljana? Stalo se, koji je najbolji igra. Još je rano tu. Pa još je rano, zato što svi su još pod maskama. Polako to počinje da pada. Međutim, ja koja sam provela toliko godina u realitiju, vrlo dobro znam i znam i šta sledi, kako šta će biti i kako će to sve biti. Tako da, ne znam za koga bih rekla, sad ja to ne pratim toliko u detalje, jer prosto, kažem, imam neke svoje druge biznise i nemam ni vremena. Nemate nikad, pretpostavljam. A tako ponekad pogledam i kad mi se pruži prilika i to, ali stalno moram da komentarišem Miljanu, ja sam za nju, pa mislim, rekla već do sada i koliko puta... Ali ona je tako, kad god da dođe, ona je najdominantnija i odmah kao da uzme... Pa zato što se, mislim, najdominantnija. Sad i Zola tu, i Bebica, i Ivan, i dete, i Marija, čitava porodica maltene. Mislim, ne postoji druga priča, ali ja bih volela da, kako to da vam objasnim, da se više ta priča jedna te ista, koja je izlizana, koja je malo otrcana već i ljudima, ne samo meni, mislim, ja... slušam glas naroda koji mi prilaze, koji mi šalju poruke i tako dalje i koji tako misle. I onda kao, ajde ljudi da vidimo nešto novo, neka nova priča. Onaj prethodni reality je bio izuzetno zanimljiv, ali to je bila neka nova priča. I tako da, Miljana... Nije vam više interesantna? Ne, nije mi ona interesantna, meni je nje žao. Meni je nje jako žao zato što je devojka bolesna. Prosto, mislim, znamo takva je kakva jeste i sve to. I
ne znam šta bih vam rekla, jednostavno žao mi je što mora da se, što je roditelji tako zloupotrebljavaju. Da prosto zarađuje jedna devojka koja je takva, eto, kakva jeste, svi znamo i to. Ja, ne znam, meni je to žalosno, ali sad, ne znam. Žao mi je, recimo, žao mi je i Zorice. Žao mi je Zorice da po stare dane mora da ide u reality. Da, mislim, ono, pa, man, ženo, mislim, em je bolesna i ono, svi znamo da je imala tri bajpasa, ili tako? Tako se ne varam. Ja mislim dva ili... Da, tri. I ono, i žao mi je, šta njoj treba, nespavanje, da se tamo nateže sa omladinom i tako dalje. U tim godinama ona je još starija od mene, ohoho, tako da, prosto mi je, eto, ljudski. Još samo stižemo da pomenem ovu pesmu, slušali smo na samom početku dok ste dolazili, ulazili. Dolazili, ulazili? Da, mislim, to je sad bila ta putanja. Pa dobro, i mora biti malo i sponda. Jeste, malo drama. Vi ste gost, to je potpuno neka nesvahidašnja. Šta je to, neka pesma? Vi ste odjednom, to je nešto onako... Vi ste gost u toj pesmi, možemo to tako reći? Jeste, baš tako. Pa naime, Zoki Šumadino, mislim, ono, znamo se dugo i prijatelji smo. I njegov menadžer su me zamolili i odnosno pitali da li bi ja htjela da gostujem u njegovom spotu i na toj njegovoj pesmi novoj. I onda sam ja rekao, pa dajte ljudi da vidim šta je to, o čemu se radi. I onda su oni meni objasnili kako bi to trebalo otprilike da ide, šta i kako to. I meni se to dopalo. Iz prostog razloga što mislim, šta sad, ajde, svi me pitaju, ajde, kad ćeš Saška već, ajde, kad ćeš novo, bila je Dolce Vita, ajde, šta, ajde, nešto novo i to. Ali šta uraditi, šta snimiti sada u današnje vreme, u moru, pesama koja svaka liči prethodna na narednu, mislim, prosto jedna na drugu liče i nema ništa novo, a i mislim da se narod zasitio, da jednostavno, pa ljudima je dosta, ljudi su željni smeha, ljudi su željni neke pozitivne energije da se onako razgale, da se zezaju, da se šale. Vi ste, Saška, snimili pesmu da bi nas nasmejali. Pa da bi se šalili, da jednostavno se prenese ta neka pozitivna energija. Kad pogledate da vam je prosto lepo, ne da mislim ono, da kažete jao, vidim, mislim, jel? A ne stalno neke kukumavke, kukumavči se za ovu, za ono. Ljudi su nervozni, ne znam, nema se para, poskupelo je sve, ne znam, gužva je, nema gde da se parke. Zato Saška kaže u novoj pesmi da ti dam. Pa da ti dam, to kaže Zoki. Ja sam odavno već rekla da ću, da ću. Saška, hvala najlepše na gostovanju. Idemo dalje sa našom emisijom. Uživala sam. Hvala vam najlepše što ste bili. Ništa, hvala i vama na pozivu. Bilo mi je jako prijatno i drago. Mi bi mogli pričati oko ko, međutim, ograničeni smo vremenom. Ograničeni smo, ali možete vi opet doći, što je moje veliko zadovoljstvo. Svakako, hoću vrlo rado. Idemo na reklame odmah.